Dobro večer i dobrodošli u novi klip novog serijala Saveti za vozače by BalkanBet. Večeras ćete imati priliku da konačno čujete sve o tome šta su automatski menjači, kako se održavaju i da li je bolje uzeti automatski menjač u svom polovnom automobilu ili manuelni. Pa da krenemo, ali pre nego što krenemo, ne bacaj nedobitne etikete. Nova akcija BalkanBeta, informiši se, i nedobitni tiket može biti dobitan. BalkanBet te nagrađuje sa jackpot. Krećemo. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. I kažeš, to su automatski menjači. I kažem, to je jedna od varijanti automatskih menjača. Jel to ZF? Ovo jeste konkretno CTF, osmostepeni menjač, nešto novije generacije koji ide na jako puno druga različitih vozila. Znači, u suštini nešto što osmostepeni CTF... CTF. Osmostepeni automatski menjač. Znači, 8 stepeni ima. 8 brzina. 8 stepeni prenosa ili 8 brzina plus rekverc, kako god već da nazovemo to. Pre nego što krenemo priču o svemu ovome, moramo da kažemo glavne razlike između automatskih, robotizovanih, manuelnih i manuelnih menjača. Jel sam preskočio neku još podgrupu? Sasvim sigurno da jesi. Mislim, imamo različite varijante. Jel, ajde da kažemo, imamo manuelni menjač, što se tiče vozača, to je menjač koji moraš rukom da menjaš brzine, nogom da aktiviraš kvačilo. Sve ostalo što se tiče vozača može da se zove automatski menjač. Jedna varijanta automatskog menjača, klasičan automatski menjač sa planetarcima i sa lamelicama. Sad imamo varijante CVT menjača, odnosno menjača sa kontinualnim prenosom brzina, DSG menjača, odnosno menjača sa duplim kvačilom, robotizovanog menjača, odnosno, ajde da kažem, klasičnog manuelnog menjača, gde će sad tu neka robotika, hidraulika, elektronika da obavlja onaj posao koji bi inače obavljao vozač. Različite su varijacije na temu. Kako smo došli do toga? Je li to u pitanju lenjost ili gospodska vožnja? Tu je u pitanju, ha, sad svašta nešto. Lenjost u svakom slučaju, jel? Gospodska vožnja u svakom slučaju. Ali nekad i efikasnija vožnja. Pa čekaj, zar ne troši oni više? Zar auto ne troši više goriva, a oni koji je automatika? Sve zavisi naravno od toga kako radi taj automatik, kako je nasetovan taj automatik, kakvi su mu određeni prenosi brzina, možda troši i više, možda troši i manje. Generalno da, automatski menjač zbog nešto većih gubitaka ima i veću potrošnju. A sada kada bi krenuli da pričamo o automatskim menjačima, nećemo ulaziti u istorijat, ali koncept automatskog menjača je manje više ostao isti kroz zadnjih 30 godina. Možda kažeš isto kao i kod motora sa unutrašnjim sagorevanjem. Koncept isti od početka, nadogradnja je ono što pravi velike razlike. Da ne kažemo, znaš, varijabilan usis, varijabilan izduv, ovo ono, varijacije na temu. Imamo planetarac, lamelice, planetarac, lamelice, planetarac, lamelice, planetarac. Kako radi automatski menjač ukratko? Ono, baš for dummies. Baš for dummies i baš for ukratko, vrlo teško da se može objasniti, relativno komplikovan slop. Ali ajde pravamo da krenemo od početka. Imamo nešto što se zove hidrodinamička spojnica. Hidrodinamička spojnica? Tako je. Ok, idem ja da izađem napolje. Vrati se nazad. Imamo nešto što se zove torkonverter, jel? Torkonverter, dobro. Recimo, razne imene. To je, ajde kaže, veze između motora i menjača. Ono što bi trebalo zameniti klasično kvačilo kod klasičnog automobila, odnosno kod automobila sa klasičnim manuelnim menjačem. Ovde dođe spojnička, ali tako? Ovo nam je spojnička. Tako. Ovo nam ide u radilicu. Tako je. Dobro. I sad, preko ovog seta lamelica mi to uključujemo, isključujemo, aktiviramo, deaktiviramo, a prenos snage ide preko ulja koje se nalazi unutra. A čekaj, ovo su lamelice kao na motociklu? Vrlo slično. Vrlo slično. Vrlo slično. Da. Vrlo slično, vrlo jednostavan princip rada. Nema pritiska, one se klizaju jedna preko druge. Kad nabijemo pritisak ulja, mi ćemo da spojimo i praktično da zaključamo samo tu hidrodinamičku spojnicu. Čekaj, sad sam skinuo ove lamelice, sad više ne mogu da ih vratim. Dobro, slušam, profo. Malo strpljenja i sve će to da legne na svoje mesto. Slušam dalje, profo. Okej. Snagu sa motora, znači, prenosimo preko hidrodinamičke spojnice i prenosimo ju na ono što bi bilo, ajde da kažem, klasičan ovde prenos te snage, odnosno obratnog momenta. Prenos snage ide preko nekoliko setova planetarnih setova zupčanika. Dobro. Nešto kao što je ovo ovde, jel da imamo jedan spojni zupčanik, jedan nosač sa planetarcima i u svima njima jedan sunčani zupčanik. Evo ga, ja sam ovdje rešio. A profo, imam pitanje za to što si... Znaš, ja se sve vreme pravim
Pravim ovaj mutav. A su ovo karike? To su karike. Iz prostog razloga što se sve ovde aktivira, pošto ovde imamo sad gomilu raznoraznih lamelica. Te lamelice treba da aktiviraju, odnosno da povežu ili da zakoče određene komponente planetarnog seta zupčanika. Dobro. Ulje pod pritiskom koje dolazi od pumpe, jel? Kroz je. Ove odgovarajuće prolaze dolazi do određenih komponenti. Zbog toga imamo ove karike, jel? Da spreče da dolazi do prilivanja ulja iz jedne komore u drugu. Jel? Da, imamo da konstantan pritisak. Da. Imamo pritisak kad nam treba, gde nam treba. Dobro, dobro. Okay. Gde ćemo da imamo i kakav ćemo da imamo i koliko ćemo da imamo pritisak, to je sve nešto što se određuje ovde. Venturska ploča zajedno sa elektronskom kontrolnom jedinicom. I to je nešto što, izvini što te prekidam, što na onim starim automaticima iz, kažem, Amerika, Ford, levo, desno, još od tad su postojale prve verzije tih ploča, gde kad skineš tu deklu odozdo, vidiš neke kanale, vidiš nešto, ništa ti nije jasno. Izgleda kao ono puzzle, izgleda kao lavirint kompletan. Jeste neka varijanta lavirinta. Lavirint kroz koji se određuje, a gde će to ulje da dođe. Da li će da dođe u ovaj kanal ili ovaj kanal. Kako on to uradi? Da li ćemo da aktiviramo ovaj set lamelice ili ovaj set lamelice ili koji god već set lamelica. I kako se to sad sve, znači kako on zna, ECU mu kaže? Ovde je ta situacija takva, jel, imamo kontrolnu jedinicu koja prima sve moguće informacije. Dobro. Broj obrta i opterećenje motora, pedala, gasa, da ne idemo dalje. Jel, i na osnovu toga određuje a koju ćemo brzinu da prešaltamo. Dobro. Na osnovu toga solenoidi, odnosno elektromagnetni ventili, pomeraju ventile, prave različite prolaze kroz taj isti lavirint da bi odgovarajući pritisak ulja stigao na odgovarajući set lamelica. Uključivanjem tog seta lamelica mi smo stvari prešaltali brzinu. Da idem ja opet kući. Znači, ako uzmemo da koncept jeste star nekoliko desetina godina, ja se sećam i onih filmova američkih iz 60-ih, 70-ih, oni su već tad imali... Vrlo su bili slični. Uobičajeni trostepeni menjači. Da. I princip rada vrlo sličan. Sad imamo ovo i imamo čak verzije ovih novih automatskih menjača koji mogu čak i da se čipuju. Tačnije imamo elektroniku i imamo verovatno neku različitu mapu informacije, brzinu šaltovanja, brzina. Šta je ono što ljude treba da plaši oko automatskih menjača prilikom kupovine polovnog vozila? Ono što je najveći problem kod ovakve vrste automatskih menjača, istrošenost lamelica. Jel tada dolazi do proklizavanja, da se ne ubaci u brzinu ili već svašta nešto. Do proklizavanja uglavnom i najčešće dolazi zbog problema sa uljem. Loše ulje, slab pritisak, nekvalitetno ulje, zaprljano ulje, to je ono svoje, sve što pravi problem. Čekaj, imam sad pitanje, sad moraš da mi odgovoriš subjektivno. Zašto onda na gomili ovih menjača piše Lifetime Oil? To je sad... Sad sam ga... Više filozofsko pitanje. S jedne strane, proizvođači vozila žele da se zaštite. Ne žele da bilo ko menja ulje. Kao što ljudi menjaju ulje na motoru, jel, ispred kuće, ošrafim, stavim dole čantricu i završim posao, tako često radi i sa automatskim menjačima. Procedura zamjena ulja kod automatskih menjača je mnogo komplikovanija. I ne može da se uradi na trotuaru ispod dve klasne. Koliko god da ljudi pričali da može. Koliko god da ljudi pričali da može, ne može. Da, ne može gomila... iz mnogo razloga, ako i sad krenuli u celu tu priču, jako dugo bi, znači, dugo bi trajala. Ono što je bitno opet... jeste stručan servis, serviser, oprema, aparat, mašina za zamenu. Znači čovjek koji zna svoj posao da radi, čovjek koji ima opremu s kojom to može da uradi i onda apsolutno ne bi trebalo da bude bilo kakvih problema. Iako kažu proizvodjači Seal for Life, da. Opet to stoji sa nekom naznakom. Ako postoji bilo kakav problem, prva stvar koja se radi provera ulja. Da li bi ti meni mogao sad objasniš jednu stvar? A dosta je teško pitanje. Nisam ga isplanirao i nismo pričali pre nego što je počeo klip da ga pripremim na ovo pitanje. Zašto se dešavalo mnogim kolegama kada mušteri promene ulje na polovnjaku, menjač crkne? Znači, šta se dešava da vas uputim svi koji gledate? Kupite polan auto, ima automatski menjač, odete kod majstora, kažete zameni mi ulje, filter, ukoliko postoji na sistemu, on zameni ulje, filter i menjač kompletno obrljavi.
Jesu to oni opiljci koji drže frikciju između lamelica? O čemu se to radi? Tu može da se radi o mnogo različitih stvari. Dobro. Ali ajde da krenemo od onoga što je najjednostavnije. Staro ulje, koje je prilično zaprljeno, koje je prilično postalo teško, koje je prilično postalo izgorelo. Jel? To je ulje koje će početi sada da zaptiva raznorazne neke kanale i koje treba i koje ne treba. Između ostalog će recimo zaptivati diktum ovog ovde recimo klipa ili bilo kog drugog klipa. Jel? Uh-huh. E sad, ako se odradi zamen ulja baš onako kako trebaš, znači sa kompletnim čišćenjem sistema, da se izbace svi ti opiljci i sve ono što treba i da se skroz ubaci novo ulje, pitanje da li će novo ulje moći da zaptije ono što u stvari u startu ne valja. Jel? Znači, nije se ništa tu pokvarilo, nego se samo otkrio kvar koji je postojao. Upravo to, izvini što te prekidam, upravo to je bio problem. Naravno, oprostit ćeš mi što ja moram zbog klipova i zbog svega se pravi malo glup. Sad je glavno pitanje. Kad neko kupi polovan automobil sa automatskim menjačem, da li da menja ulje, to je doduše subjektivno, da li da menja ulje u automatskom menjaču pa da onda otkrije eventualni problem ili da samo ćuti, vozi pa kad stane, stane. Šta je jeftinija varijanta? Ako postoji problem, auto će da stane. Samo je pitanje da li će da stane danas posle zamene ulje ili posle 3 dana. To je definitivno tako. Pre bilo kakve kupovine, provera ulja prvi korak. Provera nivoa ulja kada je menjač hladan, provera nivoa ulja kada je menjač zagrejan i provera na što liči to ulje. Što relativno lako može da se vidi. Relativno lako može da se vidi zato što samo ulje jel, automatskog menjača je obično neke crvene boje. Baš zato da bi se videlo kako ono tami. Ono će naravno da potamni vrlo brzo, pošto mora, ali jedan od zadataka jeste da skuplja tu prljaštinu i sve. Sad, iskusno oko će vrlo lako da prepoznam da li je to samo potamnilo ili je to izgorelo. Većina ulja za automatske menjače ima vrlo karakterističan miris kada izgori. I to se vrlo lako osjeti. Tako u menjaču jednostavno treba bežati. Imamo još samo par situacija za kraj, da ne dužimo i da ne trošimo tvoje dragoceno vreme. O, veliki profesore moj! Danas je tržište polovnih automobila preplavilo Balkan. Da li su opravke vredne? Znam da su skupe. Da li su vredne ili ne, to je subjektivno. Šta ti misliš? Da li preporučiti ljudima da kupe automatske menjače, DSG menjače ili manualne menjače u odnosu na to koliko pređu kilometara, kakva je zapravo eksploatacija ovih menjača? Ako ćemo da pričamo o nekoj pouzdanosti i trajnosti manualne menjače. Mislim, tu nema neke velike filozofije. Jednostavan je, robustan je i vrlo teško može da se desi da ode manuelni menjač. Ali ne treba bežati od automatskog menjača, samo treba odraditi dobru proveru. Reci mi, profo, na koliko menjate ulje u automatskom menjaču? Imajući u vidu ne tehničku specifikaciju, sad smo se izašli iz tog kalupa, tehničke dokumentacije, pravilnika, ovo. Na koliko bi Ako bi morao da lupim neku cifru, ja bi lupio cifru 80 do 100.000. Da. Možda čak i malo manje. Gradska vožnja, da... možda i 70. Dobro, neka vodi 70. Svakako ide da nama mehaničarima nađemo, u korist, ide nam u korist, ako me razumeš. Kićanović ide nam u korist da kaže što, profo, 30.000, reci na 10, profo, molim te. Svakako... Naćemo se na 70. Da, naćemo se na 70. Ne, ulje svakako treba menjati, ima neki svoj rok trajanja zbog uslova eksploatacije i sve. Tako je. Obuka za automatske menjače, rukovanje, popravljanje, servisere, nalazi se na kalendaru EKAP nastavnog centra, je li tako? Tako, jedna od. Ja bih rekao najpopularnijih obuka. Najpopularnija obuka? Jedna od najpopularnijih obuka je baš obuka za automatske menjače. 3 dana obuka, onako, vrlo, vrlo opsežna, vrlo popularna, vrlo su ljudi zadovoljni. Vidiš. A uskoro ćemo imati još jednu obuku, isto za automatske menjače, ajde da kažem nešto malo napredniju obuku. Ja sam bio na 7 obuka, nikad nisam bio na automatski. Mene ovo ne loži, mene loži ali dobro, nebitan sam sad ja. Imate obuke u EKAP nastavnom centru, profa je tu, veliki domaćin i veliki znalac, iako on ne voli komplimente, tako da verovatno će me nabosti u glavu kad se završi snimanje. Hvala vam puno na pažnji, hvala tebi profo na odvojenom vremenu. Hvala veka. Imate informacije u opisu ovog videa, lupite like, share i subscribe, shop je tu, sve je tu, vidimo se u sledećem klipu, ćao! Oh my gosh, this year's solo sure is sweeter than my grandma's homemade lemon pie.